U svetlucavom ambijentu banketne sale, a pre toga i u zelenilu ispred Padinske škole, smeh i radost ispunjavaju vazduh, dok se učenice i učenici osmih razreda Padinske obrazovno-vaspitne ustanove uz podršku svojih posvećenih nastavnika, gordih roditelja, angažovanog rukovodstva škole na čelu sa direktorkom, zadovoljnih baka i deka iz parka, zajedno prisjećaju najdražih trenutaka osnovnog obrazovanja i pogledaju hrabro u budućnost koja ih čeka. O lepim, ali izazovnim trenucima tokom osmogodišnjeg školovanja kazuje Ljudmila Tomanova, direktorka osnovne škole Maršal Tito. Ovo je prva generacija koju ja ispraćam na matursko veče. Imamo 48 maturanata, od njih je 7 nositelja Vukovog diploma i jedna učenica generacije, to je Iveta Bokorova. Završni ispiti su prošli uspešno. Nadam se da su svi učenici zadovoljni kako su napisali, da će upisati srednju školu koju su zamislili, zapravo da će zapisati koju, čime žele da se bave, pa da će to biti uspešno. Što se tiče izazova, to je bilo ta, pošto su oni generacija koja je išla online nastavu za vreme korone, pa morali su opet da se vrate u školske klupe svojim radnim navikama. Ove učenike prvi put sam srela u nižim razredima kada sam im predavala srpski kao nematernji jezik. Zajedno smo učili da čitamo i pišemo, a sada gledam u njih kao mlade ljude koji su se nalaze na toj raskrsnici između detinjstva i sveta odraslih. Očekivanja su da će svi lepo da se upišu u školu u koju su zamislili, da sam naš trud i trud njihovih roditelja da budu dobri ljudi, da to nije bilo uzaludno i svaka kritika i svaka pohvala. Ja im želim stvarno da budu jako, jako uspešni, srećni u budućnosti. Dana provedenih u klupama škole, ali i izazovima izvan njih, tokom prethodnih 8 godina prisjećaju se učenica generacije Iveta Bokorova, kao i Viktor Petrović i Nataša Pokoracki. Kakav je tvoj ukupni utisak o protekloj školskoj godini i svim godinama na školovanju? Pa osnovna škola će mi definitivno ostati u lepom sećanju. Pamtit ću moje prijatelje, kao i odlične nastavnike i zajedničke trenutke. Utisak je dobar, puno prijatelja sam upoznao u ovoj školi, puno učitelja kojim sam zahvalan za učenje u ovim 8 godina i to je to. Pa utisak mi je u ovoj školovanju vrlo dobar, zanimljiv. Upoznala sam mnogo dobrih ljudi, mnogo dobrih prijatelja. Sa njima sam i dan danas družim, već 8 godina smo zajedno, družimo se još uvek i nadam se da ćemo se družiti i u budućnosti. I tako sam upoznala i nastavnike mnogo, dobri su nastavnici, lepo smo se svi družili na časovima, pričali i tako dalje. Koji su bili za tebe najveći izazovi u školovanju? Najveći izazovi su mi bili online nastava i to što smo bili podeljeni iz tri odeljenja u dva odeljenja. Najveći izazovi su bili tokom korone i online nastave, kad smo morali da pričamo sa učiteljima preko telefona, laptopova, kompjutera i to nije bilo baš najbolje, ali da. Definitivno korona kad je bila, kad smo morali da idemo online, tad smo pričali sa nastavnicima preko Zooma i bilo nam je malo teže, pošto bilo je do interneta i do struje i tako dalje. Nismo mogli da ispratimo sve nastavu kako treba, ali prošli smo sve. Šta očekuješ od daljeg školovanja, koji su ti planovi i očekivanja? Upisat ću gimnaziju u Beogradu, prirodno-matematički smer. Planovi su mi da upišem elektrotehničku u Beogradu. Očekujem da idem sve na bolje, da idem sve ocene na bolje i nadajmo se svetloj budućnosti. Planiram da upišem saobraćajnu školu u Beogradu,
Planiram da završim tu školu i nadam se da ću da završim bolje i sa boljim uspesima kao što završila osnovne škole, ja biti bolje, nadam se.